Dobar dan, draga deco. Moje ime je Danica Veličković. Danas ćemo zajedno čitati odlomke iz romana Robinson Crusoe. Promišljat ćemo o avanturama glavnog junaka i pokušat ćemo da zajedno odgonetnemo neki dublji smisao svega pročitanog. Htela bih da vas zamolim, pre nego što se upustim u ovu našu današnju avanturu, da pokušate da zamislite da ste se našli sami na pustom ostrvu. Kako biste se osjećali? Šta bi vam najviše nedostajalo? Kako biste obezbedili sebi odeću, hranu i sklonište? Na koji način biste hrabrili sebe da izdržite što više u ovakvim uslovima? Roman Robinson Crusoe napisao je veliki engleski pisac, novinar, pamfletista i pripovedač Daniel Defoe. Defoe se smatra začetnikom modernog romana. Živeo je burnim i neobičnim životom. Veći deo svog života proveo u siromaštvu, smišljajući način kako da zaradi više novca. Najveću slavu stekao je upravo svojim romanom Robinson Crusoe. U svim njegovim romanima naglašena je poučnost. Napisao je više od 500 dela, brošura i časopisa o mnogobrojnim temama. Neki od njegovih poznatijih romana su Moll Flanders, Pukovnik Jack, Kapetan Singleton, Roxana i drugi. Na samom početku hajde da se podsjetimo šta je roman. Roman je epsko delo koje je najčešće pisano u prozi, retko u stihu. Sadrži radnju i pripovest, zaplete i rasplete, više različitih junaka, a odvija se kroz prostor i vreme. U romanu se najčešće pripoveda o životu junaka. Najčešće od početka do kraja. Ili o najuzbudljivijim događajima iz njegovog života. Roman danas predstavlja jedan od najpopularnijih žanrova. Romane po tematici možemo deliti na ljubavne, istorijske, avanturističke, naučno-fantastične i druge. Kada govorimo o romanu Robinson Crusoe, on se ubraja u avanturističke romane. Avanturistički ili pustolovni roman predstavlja vrstu romana čija se radnja sastoji od niza uzbudljivih događaja i čija fabula najčešće podrazumeva savladavanje prepreka koje glavnog junaka sprečavaju da dostigne svoj cilj. Inspiraciju za roman Defoe je našao u jednom istinitom događaju, u jedinstvenom i neobičnom iskustvu škotskog mornara Aleksandra Selkirka, koji je 1704. godine pošao na put sa poznatim engleskim moreplovcem, istraživačem i piscem, Williamom Dampierom. Na putu ka Južnom moru, zbog svađe sa kapetanom broda, zahtevao je da ga izbace na pusto ostrvo u južnom delu Pacifika. Jedno od ostrva arhipelaga Juan Fernandez, koje pripada Čileu. Aleksandar Selkirk je na ovom ostrvu proveo 4 godine i 4 meseca. Sve dok ga konačno nije pronašao i izbavio jedan od brodova engleske kraljevske mornarice. Od 1966. godine ovo ostrvo se zove Ostrvo Robinsona Crusoa i na njemu se nalazi San Juan Bautista, glavni i jedini grad arhipelaga. Junak romana Robinson Crusoe je brodolomnik, koji se nakon potapanja broda kao jedini preživeli član posade
našao na pustom ostrvu, na kome dugi niz godina vodi borbu za preživljavanje. I iz nje izlazi kao pobednik. Reč je o 18-godišnjem mladiću koji je bez odobrenja roditelja napustio kuću i započeo neizvesnu i opasnu avanturu. Robinzon je smatrao da je najveća sreća putovati morima i okeanima i otkrivati nepoznate krajeve sveta. Živeći na pustom ostrvu, Robinzon je iz naivnog dečaka izrastao u veoma snalažljivog i odgovornog čoveka. Shvatio je da mladi ljudi uvek treba da slušaju savete starijih, da novac i bogatstvo ništa ne vrede, da su neke male i beznačajne stvari koje te okružuju ponekad najvrednije. Uvideo je da u svemu lošem postoji dobro i da ljudi tek kada izgube nešto shvate koliko je to istinski vredelo. Ovaj roman je zanimljiva avantura zbog uslova u kojima se Robinzon nalazio. Pusto ostrvo daleko od ljudi, neotkriveni, slobodni svet. Kada govorimo o književnom rodu, možemo reći da roman Robinzon Crusoe pripada epskom književnom rodu, dok je književna vrsta avanturistički roman. Tema romana je avanture Robinzona Crusoa na južnim morima, brodolom i život na pustom ostrvu. Radnja ovog romana ispričana je u prvom licu i zbog toga deluje autentičnije, istinitije, nama bliže. Radnje su ispričane hronološki, što znači od početka do kraja, sa osvrtom na mnogobrojne avanture. Kada govorimo o pripovedanju u prvom licu, moramo praviti razliku između pisca i pripovedača, odnosno u ovom slučaju između Daniela Defoa i Robinzona Crusoa. Pripovedača, odnosno čoveka koji pripada svetu dela, treba razlikovati od pisca, čoveka van tog sveta, koji stvara svet dela. Pripovedač ili narator je neutralno lice koje kazuje priču. On je posrednik između pisca i događaja o kojima se govori. On pripoveda o nekom događaju, objašnjava i tumači događaje i posebno naglašenim detaljima ističe osobenost likova. Omogućava uvid u njihov unutrašnji svet i naglašava dinamičnost radnje. Glavni junak romana, Robinzon Crusoe, priča o svojim doživljajima. I upravo ovakvo pripovedanje naziva se pripovedanje u prvom licu. U vašim pitankama nalazi se odlomak o izgradnji skloništa. Junak romana gradi sklonište na padini brega na zapadnoj strani ostrva koju sunce obasjava samo pri zalasku. Pročitat ćemo sam početak odlomka. Posle mnogo traganja, najzad sam pronašao povoljno zemljište da sagradim stan. To je bio mali, čist proplanak na padini visokog brega. Od vrha do samog proplanka breg se spuštao okomito kao zid, tako da se nisam morao pribojavati napada od ozgo. U steni, uz sam proplanak, postojalo je omanje udubljenje, kao nekakav ulaz u pećinu. Ali nikakva pećina nije postojala. I eto, tu, baš prema ovom udubljenju, na zelenoj livadici, reših da podignem svoj šator. Ovo mesto nalazilo se na severozapadnoj padini brega, tako da je sve do večeri ostajalo u senci, a pred veče ga je obasjavalo sunce na zala. Verujući da ste vi već pročitali ove odlomke u čitankama, možemo zajedno definisati temu odlomka i reći da je to pravljenje skloništa na pustom ostrvu.
Kada smo definisali temu i pročitali ovaj odlomak, možemo napraviti plan gradnje skloništa i aktivnosti u njemu, baš onako kako je Robinson to radio. Pa pod tačkom broj 1 stavit ćemo izgradnju dvostruke ograde sa lestvicama i nasipom, jer je to ono što prvo Robinson radi. On zatim razapinje dvostruki šator zbog monsuna, zateže viseću postelju i skladišti namirnice u šator. Pročitat ćemo i po taj početak. Kao što je poznato, u tropskim predelima kiše su obilate i u određeno godišnje doba liju neprestano, danima i danima. Da bih se zaštitio od vlage, napravio sam dvostruki šator. To jest, prvo sam razapeo manji šator, a povrh njega drugi, veći. Spoljni šator natkrio sam voštanim platnom, koje sam bio poneo sa broda kad i jedra. Od sad više nisam spavao na prostirci na goloj zemlji, nego u najudobnijoj visećoj postelji koja je nekad pripadala pomoćniku našeg kapetana. Robinson ovdje pokazuje koliko je on organizovan, koliko je istrajan i predan svemu onome što radi. Sljedeće što radi jeste proširivanje pećine. Nakon toga šije kesice za barut i skladišti ih. Pročitat ćemo i taj deo. Srce mi je obamrlo. Razmišljao sam užasnut. Jedan jedini udarac groma može mi uništiti sav barut, a bez njega bit ću lišen mogućnosti da se branim od divljih zveri i da pribavljam sebi hranu. Čudnovata stvar. U tom času čak ni pomislio nisam da bih u slučaju eksplozije mogao poginuti prvo ja sam. Robinson pokazuje koliko je dovitljiv. On uvek ima rešenje za svaki problem na koji naiđe. Nakon toga on piše listu dobro-loše. O ovoj listi ćemo mi kasnije posvetiti malo više pažnje. Zatim sledi kopanje hodnika ili podzemnog izlaza iz skloništa. Onda i pravi nameštaj od brodskih dasaka, sto, stolicu, kao i policu u podrumu i njegovo raspremanje. Odlomak u čitankama završava vođenjem dnevnika. Pročitat ćemo i taj kraj. A sada, pošto mi je konačno pošlo za rukom da savladam tugu, kada sam prestavši da se uljuljkujem jalovim sanjarinjima i nadama, prebegao da podignem svoje sklonište, doveo u red svoje domaćinstvo. Načinio sebi sto i stolicu. Uopšte, smestio se što sam mogao udobnije i prijatnije. Sada sam se prihvatio dnevnika. Navodim ga ovdje u celini, mada je veći deo u njemu opisanih zbivanja već poznat čitaocu iz prethodnih glava. Vidimo da je Robinson odustao od toga da bude tužan i pokušao je da savlada tugu svim ovim zadacima koje sam sebi nametao, pa tako na kraju preostaje mu i vođenje dnevnika. Vidjet ćemo zašto je to bilo posebno važno. Kada smo napravili ovaj plan gradnje, mogli bismo zajedno da pokušamo da odgovorimo na neka od sljedećih pitanja. Prvo u nizu jeste kako je Robinson savladao nedaće koje su ga snašle. Sigurna sam da svi vi imate odgovore na ovo pitanje. Robinson je muku podnosio zahvaljujući inteligenciji, radu, spremnosti da uči, savladavanjem tuge i malodušnosti, pisanjem liste dobro-loše, upornošću, istrajnošću i pisanjem dnevnika. Kada smo spomenuli ponovo listu dobro i loše, posvetit ćemo joj sada malo više pažnje. Robinson je, da bi sam sebe ohrabrio, napisao takvu listu na kojoj je stavio sa jedne strane sve ono loše što mu se dogodilo, a sa druge strane ono na čemu treba da bude zahvalan. Pa imamo tako ovu listu. Kaže:
Bačen sam na neveselo pusto ostrvo i ne gajim nikakvu nadu da ću se spasiti. A mogao sam se utopiti kao i svi moji saputnici. Odvojen sam od celog sveta. Ja sam pustinjak prognan iz ljudskog društva. Ali nisam umro od gladi i nisam propao u ovoj pustinji. Odeća mi je oskudna i uskoro neću imati čime da pokrijem glotinju. Ali ovde podneblje žarko i može se bez odeće. Neću moći da se odbranim ako me napadnu ljudi ili divlje zveri. Ali ovde na ostrvu nema ni ljudi, ni zvernja. I mogu se ubrojati u srećne što me more nije izbacilo na afričku obalu gde ima krvoločnih zveri. Nemam s kim da prozborim reč. Nema ko da me ohrabri i uteši. Ali sam uspeo da se snabdem svime što je potrebno za život i da sebi obezbedim ishranu do kraja života. Pisanje ovakve liste Robinzonu je pružio čvrst oslonac. On je shvatio da ne sme očajavati. Dobro je na život gledati racionalno, poput Robinzona. Iako je on sam na pustom ostrvu bez igde ikoga i ne zna hoće li se spasiti, on je istovremeno svestan i zahvalan što je živ, što ima šta jesti i gde se skloniti. A sada postavljamo pitanje šta vi mislite, da li je prema ovoj listi trebalo da se nada ili da očajava? Lista je pokazala da treba da bude zahvalan, jer je mogao da prođe mnogo gore. Iako je igrom zlog slučaja bio prognanik iz društva, osuđen na pusto ostrvo, bez odeće, ipak je bio spasen. A nije se utopio kao ostali brodolomnici. Izbačen je na ostrvo sa toplom klimom, na komu odeća nije neophodna, gde ima vode i hrane. A uspeo je da sačuva i dobar deo zaliha sa broda. I imao je pitke vode. Ovo pitanje... Odgovor na ovo pitanje verujem da svi možete da date. Koje je sve zanate morao Robinzon da savlada? Videli smo u odlomcima da je on morao i da šije i da pravi stoj stolicu, pa možemo reći da je on morao da savlada krojački i stolarski zanat. I da su se potrebe za tim veštinama javile kao uslov za preživljavanje. Robinzon je, zahvaljujući zanatima, uspeo da obezbedi sebi normalnije uslove za život. Pročitaćemo deo kada on pravi sto i stolicu. Kada sam sa ovim radovima završio, uzeh da pravim sebi nameštaj. Od svega su mi najpotrebniji bili sto i stolica. Bez stola i stolice nisam mogao potpuno da uživam čak ni u onim ubogim zadovoljstvima koja su mi bila potpuno dostupna u mojoj usamljenosti. Nisam mogao ni jesti kao čovek, ni pisati, ni čitati. I tako sam postao stolar. Nikada ranije u životu nisam uzeo u ruke stolarski alat. Pa ipak, zahvaljujući prirodnoj snalažljivosti i istrajnosti u radu, stekao sam malo pomalo takvo iskustvo. I mogao sam... Samo da sam imao potreban alat izraditi nameštaj svakakve vrste. Robinzon nas ovde uči da u životu sve možemo ukoliko se snalazimo dobro i ukoliko smo istrajni u onome što radimo. Kakav je Robinzonov odnos prema vremenu? On ima neograničeno vreme i strpljenje da završi započeto. On se ne predaje ni u časovima kada se čini da nema izlaza. Predan je i uporan i to pridonosi njegovom opstanku. Na kraju vraćamo se i pitanju zašto je vođenje dnevnika bilo posebno važno. Vođenje dnevnika jeste važno zato što je ono pružilo Robinzonu iluziju obraćanja drugom licu.
pa je pomoću njega savladao tugu zbog strašne samoće u kojoj se našao. Veština pisanja pokazala se kao dragocena u časovima samoće. Na kraju, posle svega što smo rekli, mogli bismo napraviti i dati neki utisak o Robinzonu i odgovoriti na pitanje kakav je on junak. Rekli smo da je on buntovnik, da je snalažljiv, izdržljiv, organizovan, predan, dobar. Takođe je i vedar, hrabar, borac i vispren. Ukoliko biste hteli da dodate još neke epitete da opišete Robinzona, možete to učiniti u svojim sveskama. Iako je ovaj roman napisan pre 300 godina, on je i danas veoma popularan. Po njemu su snimljeni brojni filmovi i poslužio je kao inspiracija mnogim drugim autorima istog ili sličnog žanra. On je i dalje važan u dečijoj književnosti. I reč Robinzon i dalje se upotrebljava za neko ko živi usamljeničkim životom. Roman Robinzon Crusoe je roman o hrabrosti, o izdržljivosti, roman o avanturi, o odrastanju, o preživljavanju. Ovo je roman o pobedi, o prijateljstvu. Roman nosi mnogo pouka i sve su one bitne. Naučio nas je da su nada i ustrajnost jedino što čoveku može da pomogne i održi ga na životu, kad je njegova egzistencija dovedena u pitanje. Pokazao nam je da snalažljivost može da bude jako važna osobina i ona čak može da spasi život čoveku u nekim situacijama. Ovde smo zapisali samo neke od pouka, a vi možete u svojim sveskama dopisati i one koje ste vi izvukli. Ne treba biti malodušan u teškim trenucima. Spas je u radu i stvaranju. Snalažljivost je jako važna osobina koja može da spasi život čoveku. Inteligencija je blagoslov čoveku. Robinson nas je naučio još mnogo čemu i sve to pamtit ćemo jako dugo. Zbog toga možemo uraditi i ove zadatke kao domaći zadatak. Odgovorit ćemo na sledeća pitanja. Da li se Robinzon prilagođava prirodi na pustom ostrvu ili prilagođava prirodu sebi? Na koji način on menja ostrvo? Da li nečim narušava životnu sredinu? Do kakvih saznanja je došao naš junak? Da li vas je nečemu naučio? Ako jeste, čemu vas je naučio? I istražite kako danas izgleda ostrvo Juan Fernandez. Na samom kraju današnjeg predavanja mogli bismo se ponovo zapitati onih pitanja sa početka. Šta da se vi nađete sami na pustom ostrvu? Kako biste se osjećali? Šta bi vam najviše nedostajalo? Kako biste obezbedili sebi hranu, odeću ili sklonište? Kako biste hrabrili sebe da izdržite što duže u takvim uslovima? Hvala vam na pažnji. Do nekog sledećeg druženja. Prijatno!